Povodom 17. septembra dana sektora za vanredne situacije danas je održana taktičko-pokazna vežba u kojoj su pored vatrogasaca spasilaca učestvovali i policajci opšte nadležnosti, pripadnici saobraćajne kriminalističke policije i odeljenja za vanredne situacije. 17. septembar je dan kada je 2009. godine oformljen sektor za vanredne situacije kao jedinstvena služba na teritoriji Srbije za zaštitu i spasavanje. Ujedno tog dana je i Presveta Bogorodica Nesagoriva Kupina, koja je i slava svih vatrogasaca spasilaca. Ja koristim ovu priliku da svim kolegama iz sektora čestitam dan sektora, a svim vatrogascima čestitam slavu. Ono što je bitno, danas smo ovde na taktičko-tehničkom zboru i cilj nam je da predstavimo svu našu opremu, tehniku, ono sa čime mi raspolažemo, da pre svega opet ponavljam našoj dečici prikažemo šta je to što mi sve radimo. I ujedno koristimo priliku da na ovaj dan ispromovišemo jedan novi projekat, a to je Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo, koji je pod pokroviteljstvom Ministarstva unutrašnjih poslova. Bila je ovo lepa prilika da se promoviše projekat Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo, koji zvanično počinje 18. septembra. Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Ministarstvom prosvete, Poverenikom za zaštitu ravnopravnosti uz podršku Misije OEBS-a u Republici Srbiji, Agencije za bezbednost saobraćaja, od školske 2023. i 2024. godine sprovešće projekat Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo u svim razredima osnovnih škola. Cilj projekta je usvajanje znanja i veština o bezbednostnom ponašanju u stvarnom i virtualnom okruženju, u vanrednim situacijama i bezbednom učešću dece u saobraćaju. U okviru projekta realizovat će se radionice na tri teme, i to su znači teme bezbednost dece u saobraćaju, bezbednost dece u vanrednim situacijama i prevencija vršnjačkog nasilja u stvarnom i virtualnom okruženju. Deca su bila oduševljena onim što su videla i atmosferom na centralnom gradskom trgu. Mališani su isprobavali kacige i šlemove, ulazili u vatrogasne kamione, službena vozila, fotografisala se sa vatrogascima i pripadnicima policije. Evo kako neki od tih mališana vide današnju vežbu i pripadnike policije i sektora za vanredne situacije. Nina! Iz koje si ti vrtića grupe? Crvenkapa. I znaš ti šta rade vatrogasci? Šta? Oni gase vatru i pomažu ljudima da dišu. Bravo. A kaži mi, jesi videla ove kamione, jeste obilazili, tebi to interesantno? Da. Lepo. Kako se ti zoveš? Ema. Koliko godinica imaš? Šest. Ti si isti vrtić Crvenkapa, je li tako? Šta si ti danas videla? Vatrogasci. Šta rade vatrogasci? Pomažu na ljude da dišu i gase vatru. A si ti plašiš vatrogasaca, policajaca ili ne? Oni su dobri, je li tako? Jesu? Da. Zovem se Stefan Tošić, imam 10 godina. Šta ste učili u školu o vatrogascima, o policajcima, kakvi su to ljudi? Oni su dobri ljudi koji spase ljudi. Su hrabri? Da. I vidim da se ovde fotografišeš, ili bi volio jednog dana da budeš policajac ili vatrogasac? Pa ja ću da postanem fudbaler. Pored današnje taktičko-pokazne vežbe na trgu ispred Doma kulture, tokom ove nedelje organizovan je niz aktivnosti, od akcije dobrovoljnog davanja krvi, preko javno-pokaznih vežbi u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj i osnovnim školama, organizovan je i likovni i literarni konkurs za decu na temu Budi ti vatrogasac.